Ova akcija održava se, ovo je već četvrta godina održavanja ove akcije. Mi prikupljamo voće i povrće koje kasnije zajedno sa Crvenim krstom grada Pirota nosimo u narodnu kuhinju. Akcija za sada ide sasvim fino i zadovoljni smo količinom koju su đaci kao i profesori doneli. Ovo je tek prva smena, a u drugoj smeni očekujemo podjednak poziv kao i u prvoj. Ovu akciju održavamo zato što smo svjesni da nemaju svi baš sredstva da priušte sebi topli obrok, a nama nije problem da donesemo voćku ili dve od kuće i pomognemo im na taj način. Poštujete sve propisane mere u kojima se u vremenu u kojem danas trenutno živimo, je li tako? Naravno, ova situacija nas nije sprečila, nosimo svi maske, držimo distancu, ne skupljamo se veliki broj učenika na jednom mestu i vodimo računa o svim merama.